Zastrašujući snimci dolazi iz Velike Britanije gde besni oluja Ashley koja je do sada izazvala poplave, požare i veliku materijalnu štetu. Kako su stručnjaci ranije predvideli, oluja Ashley u nedelju stigla u severozapadnu Evropu, a na njenom najjačem udaru naći će se Irska, Wales i Škotska. Ciklon će se u nastavku vikenda svojim centrom premeštati zapadnije i severnije od Irske i zahvatit će celu Irsku i Veliku Britaniju. U centru grada Korka došlo je do požara gde su zbog jake oluje oboreni električni kablovi koji su udarili u drvo i izazvali plamen. Na mrežama je objavljen snimak tog incidenta.